Da ste pre par godina sreli gospodina Srđana Stamenkovića i postavili mu pitanje gde sebe vidi u budućnosti, verujemo da bi jedan od poslednjih odgovora bio na svojoj farmi koza. Bez jednog dana rada sa životinjama, ceo život mu se svodio na svakodnevne rokove u sportskom listu Sport, žurbu sa utakmice na utakmicu, sa konferencije za novinare na konferenciju. Maštao je da penzionerske dane provodi na svom imanju nedaleko od Beograda u zasadu koštunjavog voća, u poslu koji ostavlja dovoljno vremena za odmor, a donosi solidnu dopunu kućnog budžeta. Ipak, kako to uvek biva, sudbina ima svoje planove. Srđanov život za izuzetno kratko vreme iz korena se promenio. Sport se ugasio, zaposleni su ostali na ulici. A Srđan upoznaje Tanju, svoju lepšu polovinu, i tog trenutka počinje priča farme koza Olga. Shvatio sam da ja više u struci teško da mogu da nađem posao. Onda sam došao ovde kod roditelja i ujaka. To su, imamo vikendice. Upoznao Tanju i mesec i po dana, recimo, posle toga došle su nam kozice, tad smo postali stočari. Sve smo onda učili u hodu, malo u selu pitali kako se pravi sir, pa smo onda krenuli nekim svojim da probamo, da pokušamo, nešto je uspelo, nešto nije, bilo je tu bačenog sira. Upravo zbog neiskustva u farmerskom životu, prvi dani provedeni sa svojim kozama doneli su Tanji i Srđanu mnoštvo glavobolja. Međutim, danas im ta iskustva donose osmeh na lice, i njima, i njihovim komšijama, i prijateljima. Čovek nam doterao 15 koza, ubacili smo ih u štalu, porazmeštali, ove su, kaže, sjarene, ove su sjarićima, ove možeš odmah da muzeš, i po tom nekom smo ih po boksovima porazmeštali. To veče, znači, treba popeti na izmuzište, njoj nova štala, nova sredina. Onda je došla komšinica, pa došao komšija koji ima krave, pa to je cirkus bio, ne znam koliko sati smo, svi smo pocrkali i koze i mi, i, pa, ali to je sve par dana i onda one, sad ne možda sprečiš da se penju na izmuzište, one su provalile, pre svega dobijaju hranu, drugo ti njoj olakšaš kad je izmuzeš. Farma koza nosi ime po Srđanovoj baki, za koju gotovo niko u selu nije imao lošu reč da kaže, a čini se da je takva situacija i za sireve sa ove farme. Jednostavno ostavljaju bez reči, a snimci samo potvrđuju da su ovi sirevi jedinstveni na našem tržištu. Sir radimo kako radimo, opet je neka naša vrsta sirenja i postupci sa sirom da bi se dobio taj sir. To je i uslovno običan začinski kačkavalje sa raznim začinima, mogućim, nemogućim. I na kraju taj ševro, odnosno kremast kozi sir, opet sa začinima što mu daje neku ekskluzivnost. I za sad smo, barem sa ševrom, jedinstveni u Srbiji. Ja ne znam da li neko još kod nas to radi. Ne radimo na klasičan francuski način, nemamo ni startere, ni aditive, nego smo nekim svojim putem došli da to liči. Možda je Srđan još uvek na početku svoje kozarske karijere. Ipak ovaj posao mu je toliko ušao pod kožu da već ima želju da se oproba i kao genetičar. Ja imam neku svoju ideju da mi napravimo našu rasu mlečnih koza. Ja sam ubacio već burskog jarčića. Sledeće, pojavile su se nubijske koze, ja već imam u planu za sledeću godinu nubijsku da ubacimo. Računam da im je masnije mleko nego alpine, izgubit ću na količini, dobit ću na mastima. U šali nam ovaj farmer govori da mu jedini problem predstavlja farmski podmladak, pun energije kada preskoči ogradu ili se izmigolji i krene u avanturu po bašti, a tad po pravilu strada cveće i posađeno voće. Svaka koza ima neki svoj karakter. Mi imamo jako pitomu kozu i imamo blizance gde ova jarica njena ne prilazi nikom i ne možeš da je uhvatiš, ne možeš joj ništa. A majka je pitoma. Neke su lude, neke su mile, neke vole da se maze, druge ne vole da se maze, ali su naše. Svaka ima ime. Trudimo se da im podilazimo koliko možemo.
iako je gubitak posla uvek izuzetno stresna situacija. Čini se da je ovom paru donela lepši život. Pa stoga Srđan, kao i Stop, odgovara potvrdno na pitanje da li je ispravna odluka bila upustiti se u jednu ovakvu avanturu. Našli smo se mi, našli smo se sa kozama, ni Tanja ni ja ne bi se vraćali u Beograd više. Mentalno smo se preporodili ovde, mogu u papučama da idem na posao, što nemam šefa. Tandem smo koji se bori, eto.